ćemo sledeće godine imati izmenjenu odluku da može da se radi i bazen i stambeno naselje. Shvatio sam, obilazeći ovaj deo naselja, ono sa satelita, prošli put kad sam se šetao sam, svi građani su rekli odličan bulevar, hoćemo bazen. Razumeo sam da je to veliki zahtev. Nažalost, mi smo očistili za dan vremena i već neko bacio nameštaj. To je ono što priča sve vreme da ne čuvamo svoj grad. Ne može ni jedna komunalna služba toliko da očisti koliko mi možemo čuvati za bazen. To je se ja prezadio, ovaj prelep bulevar, ovo više nije isti deo grada. Kozinovac dobija novi sjaj, ovaj su nije zapušten jedan deo grada, nego je potpuno promenja struktura. A hoćemo da ulažemo još mnogo u satelit, da satelit dobije dug izgled, da škola bude lepša, da vidimo i oko vrtića, u Stevana Hristića šta treba da radimo, tamo smo već neke radove radili i da ovo bude jedan potpuno lep, uređen deo grada, a bez ove parcele nećete biti nikad potpuno zadovoljni i mi smo to već notirali kao naš sledeći zadatak, da tako da vidjet ćete sledeće godine će urbanizam izaći s predlogom kako da rešavamo ovakve probleme posle 10 godina. Šta da radim, neko je prodao za bazenika, bazeni su izgrađeni. Ali ne možemo kutkama, nego moramo da rešimo. A to su Slovenije? Zule. Koliko je investicija u ovom? Ovo sve ukupno vam košta 870 miliona dinara. A koliko je grad učešlo? Sve. Sve? Sve. Pakat! Imamo, ne radimo igralište. Ovde u bloku ovih zgrada. Tu ide igralište, tu treba da raselimo još jednu kuću. Na nama sam to radio. I nestega u tom bloku isto, podzemno. Podzemno garažu, ideja nam je da ovde, što je Anđela Kuna. Prema Anđela. Da uradimo podzemno garažu, ne imam još više pati prostora. Ne, na zemlju, nego podzemno garažu. Jer je nismo uradili, ovdje mi se 120 partij mjesta. Novi kad je to nedovoljno, nije dovoljno. Nije dovoljno. A gleda, posle uveće smo sjeli. Idu se to. Posle uveće. A nova stanališta smo stavili, on je dobro. Koji će u to gustići? Ja, stvarno, to morate pitati GSP. Idu oni koji idu bus. Ko je očistio, spominjete ovu, ostalo su još ceo bazen tamo. Nadležna služba. Nadležna. A oči oni bazen? Ali neko iza. Već bacio. Ali neko već isprljao. I kao uči se. Mislim, kako niste žarko da neće ići autobus, da smo stavili stavilište? Ne, ne, koji je autobus? Kažu da će ići 2S, pa zbog toga, sigurno. Hvala. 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 Inače. Ići će autobus i koje gas se potredi? Danas. A ne dnevna politika. Kažu građani 2S, pa samo pitan da li je to. Moguće građani su već razgovarali sa gas se ali. Mnogo je ovo lepše. Znao, kada? Jel se sviđa? Ekstra, ekstra. Mnogo lepše. Mlađi i lepši uvijek prije. Da, kažu mi. Zori, ti možda počer. Ko je krenuo ovaj bulevar za rad? Došli su kao pripravnici, sad su penzi. Kako se zovu Jaša i... A znači da je bio decenijski, decenijski. Znači, oni su kao pripravnici počeli da rade na ovom bulevaru Bate Brkića, sad su penzi. Ne rade. Počeli kao pripravnici. Da. Ćao! Dobar dan! Kako ste? Ajmo sa ne idemo. Da. Ar mislim da je mnogo lepše i ovo se čekalo djece. A ovo nam stvara uslove da... Ovo nam stvara uslove. Ne samo da uradimo bulevar, nego da uradimo sad u male ulice. Da radimo svim ulicama. Ovo je pred uslovom da uredimo cijel to zimu. Ovo su male za sve.
Bez toga ne možemo da uradimo. Možemo da radimo jednu ulicu i ne uradimo glavu. Ovo je sada jedna arterija i iz nje idemo u kapitalariju i radimo sve dole. Garaža nam je veoma bitna. Gledat ćemo da raspišemo svaku podzornu garažu. I moramo da moramo Miloš Senjanski školu da se ješi. Evo, čak prvaga. Jedan čovjek u univerzitet je dolaz grata. Je Partizanski baza 22, ulica je skroz tamo. A tako se vodi? Da, 100 godina je tako. Ni Bate Brdiš, Partizanski baza, nikad nije probijena ulica. Znači, neko univerzite. Bazen. Ali, moramo da pregovaramo s ovima što su prodali pre 10 godina. Propala. Duš. E, imaće bazen. Sada je ovdje uzao Deleze, koliko smo rekli, i pregovaramo svima da prednji deo izgrade za bazen, da grad preoče bazen, ali njima moramo da zašto ne grade tamo. Nema samo koje bazen, jer je nema izrade, oni imaju stavljeni za bazen. A nama samo da ne bude Erike protiv niko bazen. I shvatio sam, ja sam se prošlo početio, svi sam rekao to odliče kod euro čo bazen. Tamo je to broj jedan. I radimo, i radit ćemo kustu do cerca. Ali, samo da znate, moramo posle da održavamo bazen. Dobro. Evo mi smo očistili sad ovaj deo, neko bi zbacio stare namrške. Šta da radi, to je tako, stalo bolje. I nema, moramo parking trošati. Moramo da se parking trošati. Zgradimo. Zgradi i šta će proleće od parking trošati. Idemo zadnje. Ovo je između naselje, gde se vira. Juna ode. To je taj deo, bro. Taj deo. Taj deo ćemo da rišimo. Nije mesto tu više. Nije mesto, to zbog građana i svega. Čak, prvo. Znači, to će biti reći. Ne može, pa neće biti lepo. Ništa. Pa nije u redu, mi prljamo svoj grad, a šta sad da radi? Vam da nije u redu. Super, super. Da se vidim da sam da nas pita. Mi imamo sad jako lepu izlogu, drugi smo svojeni treći vek. Ne sve zajedni cigare u princi. Ne može biti sa ovoga 15. Ali na 10 minuta. 10, 5, samo da vidim. Čekajte me tamo. Važi, hvala vam. Ja mi pitao, žete ti do pijaca? Neću skroz do pijaca, moram da obiđem šeo sa izložbu, ali znam šta je problem. Ja bih volao da prošete da vidite, bulevar je super, da vidite što sam vidio. Znaš što da tega malo? Ona se sprema, mislim, oni su čekali da mi uradimo, mi smo sad. Oni nisu htjeli da radimo, mi smo sad. Mi sad imamo projekta koji je uvijek. I hoćemo da spodimo i ovu divnu pijacu, da je ovo gađe u dobu, da smo sad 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 Ovaj deo, ove za ostale ključe još.
Neki vole to da ističu, ja retko to spominjem, ali mislim da bi bio red da ovaj put to podvučem. Velika investicija završena pre roka, pre ugovorenih rokova. Novi Sad od danas dobija novi bulevar, novo naselje, satelit Tozinovac dobio i novi izgled, novi bulevar. Novi bulevar ne samo u smislu bolje saobraćajnice i bolje infrastrukture, nego bolje kvaliteta života i stvaranje uslova za dalje ulaganja u ovaj deo grada koji je bio zapušten. Ovo se čekalo decenijama, evo Zorica, Nini Stupar, nek mi ne zameri, veteran nekadašnjeg Ziga, danas uprave za investicije građevinsko zemljište, kaže da su njene kolege počinjali s ovim projektom kao pripravnici, danas su pred penzijom, bukvalno, koliko se čekalo na ovaj projekat. I Novi Sad je konačno smogao snage i odlučnosti i zahvaljujući građanima, zahvaljujući boljem budžetu, zahvaljujući podršci ovde komšija koji žive i mesne zajednice, rešili smo jedan od važnijih saobraćajnih trasa, olakšali komunikaciju između novog naselja i Futoškog puta, pre svega uradili dosta toga u smislu olakšanja velikog čvorišta i saobraćajne gužve frekvencije na uglu bulevara Jovana Dučića, Slobodan Jovanović. Ovo je nova veza i novi izlaz ili ulaz na novo naselje, ali ovo je velika stvar za Tozinovac koji je rako bio zaista na marginama, zapušten, bez ulaganja, sa neurednim ulicama, višedecenijskim zapuštenim ulicama, bez infrastrukture, bez svega onoga što je potrebno. Mi danas ne samo smo investirali u bulevar Jovana, bulevar Bate Brkića, nego smo radili i blokovsko uređenje i saobraćajnice u ulicama bočno od njega, govorimo o Anđe Ranković i Antona Urbana, i ne stajemo na tome, idemo dalje da radimo i ka Stevana Hristića i dublje u Tozinovac, da proširimo čitavu infrastrukturu, da uradimo ovaj deo grada jednim od najlepših za život. Ova investicija sve ukupno koštala je grad Novi Sad kao isključivog jedinog finansijera 870 miliona dinara. Gotovo 500 miliona dinara za imovinu, da grad otkupi, da reši, da možda izgradi bulevar, i sami radovi 370 miliona dinara. Čestitam i kompanijama koje su radile, njih retko spominjem, ali hoću da se zahvalim i kompanijama koje su izvodile radove, radove su odgovorno, brzo, videli ste, postavili smo nova autobuska stajališta, još će biti naravno ulepšana sa određenim informacijama za autobuske linije i ovo će biti zaista najmoderniji bulevar. Za manje od mesec dana mi smo dva nova bulevara otvorili, ne stajemo, idemo na još dva bulevara i Dejan Mandić je dobio od mene nalog da kreće za sledeću godinu projektovanje prelaska Bate Brkića prema Telepu, odnosno prema bulevaru Patrijarha Pavla i proširenje Ilariona Ruvarca i potpun koridor koji će spojiti ta dva dela grada. I ne možemo se zadovoljiti samo sa bulevarom jednim, nego hoćemo da imamo nove ulice i nove sadržaje. Razgovarao sam s komšijama, kao što ste mogli vidjeti, ogromna većina je zadovoljna, uvek ima neko ko ima i kritiku, što je prirodno, neko misle da smo trebali nešto drugo raditi, i shvatio sam da gotovo svi žitelji novog naselja, posebno ovog dela naselja, posebno Tozinovca, očekuju da se reši problem koji je neko napravio pre 10 godina, najavivši tada spektakularno bazen ovde. Eto kakav smo bazen dobili, imamo lepo leglo za komarce, žabe, a ja sam u šali rekao i krokodile. Verujem da ćemo sledeće godine urbanizam predočiti i predložiti meru kako će, tu je Miladinović, kako se grad ophodi prema parcelama koje u desetogodišnjem programu nisu privedene nameni i da ćemo postići dogovor sa vlasnicima koje su kupili 2010. ili 2009. da ne pogrešem tačno datum, ovu parcelu najavili bazen, mi se to tada Tuš kupio koji je propao, otišao u stečaj, čuda, da napravimo dogovor da se izgradi bazen i da grad preuzme ovaj prednji deo gde je bazen da održava, jer niko drugi nema snage, sam grad da to i da radi, a da ostali deo uredimo da investitorima
ekonomsko opravdano za ulaganje. Sve ostalo je prazna demagogija i nema rešenja. Ono što je veoma bitno za Tozinovac, mi smo uveliko u pripremi urbanističkoj i projektno-tehničkoj za oglas koji će se odnositi izgradnju podzemne garaže u ovom potezu Anđe Ranković, gde je veliki pritisak od saobraćaja i velik nedostatak parking mesta. Iako smo mi izgradili 120 parking mesta novih, to nije dovoljno. Ovde je po ranijim planovima dozvoljeno 100% za uzeće zgrade, pravljanje zgrade, bez garaža, bez parking prostora. I mi samo moramo vidimo kako da rešavamo parkiranje, da ne uništimo zelene površine, nego da odzelenjavamo. Ovo će sve biti nove zelene površine, koje možete vidjeti su već u pripremi. Hoće bude grad zeleniji, da zasadimo mnogo više drva i vidjet ćete kako ćemo akciju pokrenuti u septembru, odnosno u oktobru. Da ćemo pozvati ceo grad, sve da se uključe da ozelenimo naš Novi Sad. Ne da to radimo na društvenim mrežama, nego grad će pomoći da se kupi što više stabala, mladice i da idemo, ali planski da sadimo. Ne da sadimo tamo gde sutra treba bude obdanište ili škola, ili zgrada, ili bulevar, pa onda kažemo sad sečemo. Ne, nego da sadimo temu gde je urbanistički predviđeno da budu zelene površine. Evo ja se radujem što će đaci, prvaci osnovne škole Miloš Crnjanski, verujem sledeće godine moći da vide da se njihova škola uređuje, projektuje se rekonstrukcija Miloš Crnjanski osnovne škole, kao što je u toku nadogradnja i povećanje kapaciteta osnovne škole Prvovojđanske brigade. I radimo, završavamo projekat kulturnog centra, kulturne stanice Novo naselje, to vam je na nekih 300-400 metara odavde, sa desne strane, gledajući u pravcu gde ja gledam. I to će biti potpuno novi sadržaj novog naselja, više to ništa neće biti isto, bit će mnogo, mnogo bolje. Hvala građanima koje su nas ovde dočekali, vidite, ovdje je puno meštana, ja sam pre svega teo da pričam s ljudima koji su ovde iz grada, da čujem šta im je dobro, šta je ono što dalje očekuje od grada. Ja sam veoma zadovoljan kada dobijem od njih informacije, to je za mene najbolji reper, to je za mene lakmus, šta je ono što treba dalje da radimo. Puno mi je srce, veoma sam srećan, ponosan sam što je naš grad, što Novi Sad u stanju da u mesec dana otvori dva nova bulevara u dva različita dela grada, da potpuno menjamo konfiguraciju grada, da grad postaje modern grad. E sad hoćemo da pored infrastrukture ove, da radimo mnogo više na ozelenjavanju, da radimo na zaštiti životne sredine, da radimo na čistoći grada, da ne prljamo naš grad. Juče smo i preključa čistili ovaj potez, već danas vidim, sad kad sam dolazio, stari namešte bač. To je ono što pričam stalno, ljudi, nemojte prljamo naš grad, to je naš grad, to je naša kuća. Niko ne može da ga održava koga mi ne održavamo. Možemo onda da se ljutimo jedni na druge, da zovemo čistoću, da zovemo ove, koga god hoćete, ali ako mi ne čuvamo, ako ne bacamo smeće da je predviđeno, ne može da bude čisto. I pre svega to moramo da učimo decu, ovu sjajnu decu i one koji će imati više snage od nas da i ovaj grad razvijaju i da grad bude bolji. A rekao sam, đaci, prvaci, svi knjige dobijate. Ove godine. Krećemo i promenu svih autobuskih stajališta u Novom Sadu i u prigradu i u gradu, bit će to moderne autobuske stanice. Idemo na digitalizaciju, idemo na smart city, idemo na bolju informisanost putnika. Moramo više da radimo da nam raste broj putnika u gradskom saobraćaju, zato kupujemo na autobuse, gledamo da imamo nove linije, da to bude atraktivnije. A mislim da ću pred kraj godine izaći sa predlogom novih tarifa za GSP, da će građani biti zadovoljni, da ćemo biti još ekonomičniji i onda nas naravno čeka i etiketing, odnosno elektronska naplata, ali samo tada mnogo manji gradovi od Novog Sada u Srbiji imaju elektronsku naplatu karata, a Novi Sad nema, ali učit ćemo na greškama drugih, hoćemo da napravimo ovaj najmoderniji, najbolji etiketing, odnosno kupovinu elektronski putem karte za gradski prevoz i da gradimo. I hoćemo više biciklističke staze i da grad bude ekološki očuvaniji. Ali ovo je pobjeda Novog Naselja, ovo je pobjeda Satelita, ovo je pobjeda Tozinovca, ovo je pobjeda ljudi koji ovde žive i koji rade, ovo je pobjeda lokalne sredine. Grad je uradio ono što su oni čekali decenijama. Decenijama. Ja sam siguran da više nikad nećemo dozvoliti da neke generacije inženjera započnu pripravnički staž na nekim projektima i odu u penziju ne dočekajući da smo nešto uradili. E, to ne smemo više nikada dozvoliti. Znači, moramo dobro da projektujemo, zato hrabro prema Ilarionu Ruvarcu, hrabro prema Patrijarhu Pavlu Bulevaru na spajanje. Moramo hrabro da spojimo u punom kapacitetu Patrijarha Pavla i Bulevar Evrope i da pričamo o mostovima. O četiri nova mosta. Da imamo u planu, pa da radimo jedan po jedan. A ne da se zadovoljimo što smo vratili ona tri koji su nam banditski srušili 99. godine. Hvala svima. Ovo je pobjeda ovih divnih ljudi.
Da li imate pitanja neka? Pa na skupštini grada je pomena... Kako ti znaš da mi za sve tri ćemo ići u Milošića? Pa ja sam pre... Pretpostavio sam. Ali idete u Milošićanjacki? Da. Da, dobro. Ne možeš jedno pitanje? Može, ne. U vezi javno komunalnog preduzeća Liš. Recimo, mi svi ovdje su građani koji smo, imamo tamo svoje pokojnike, tako. Imam tri grobna mesta, recimo. Treba platiti da prije 5-6 hiljada dinara godišnje. Ja mislim da je to preduzeće veliko za građane. Vidite, prije 15 godina plaćam za oca, 10 godina plaćam za taštu, imam baba tetku tamo, recimo. Malo bi to želeo da se povede računa. To je skupo za građane. Proverit ću koliko. Ja ni znate, oni su prebogati, vidim šta se tamo radi, plate su velike, razumete? Hajde, ipak za nas građane malo veće opterećenje. Sada, njih pitate, oni bi vam rekli sve male plate. Na skupštini grada, molim da se povede to pitanje. Ja ćemo, mi ćemo na gradskom veću. Ali građani, jer to je ipak izdatak jedan koji nije baš malo. Kako se, kako se zovete? Stojanović. Stojanoviću, gospodin Stojanoviću, gradsko veće će razmotriti njihov cenovnik. 1350. Hvala. Slušaj, žal. Na skupštini grada bilo je pomena o vrtićima i podeli vrtića, ali nekako nakon te rasprave ostalo je nejasno kada će doći do te neke podele peško za ustanov radosti. Ali imamo uopšte plan? Ono, kao pa imamo plan, ali imamo i puno izazova kod toga. Evo, tu ima i koleginica koja rade. Vidio sam i pedagoge, psihologe iz radosnog detinjstva. Imamo obavezu i kako ćemo da rasporedimo i definišemo upis dece. Jer ne želimo da roditelji i deca budu kažnjeni zbog podela. Hoćemo da imamo centralni upis. A ne da vi obavezujete roditelja da mora da vodi računa u kojoj će ustanovu od podeljenih 7, 8 ili 9, koliko god se grad odluči da podeli i reorganizuje radosno detinjstvo, da promaše eventualno. Ili da napravimo da na jednoj ustanovi bude velika koncentracija, na drugoj manje. Moramo zadržati centralni upis. To je jedan vid problema. Drugi vid problema je ko preuzima obaveze za radosno detinjstvo. Šta je sa postojećim obavezom? Kako se raspoređuje i raspodeljuje obaveze? Ja verujem da to građane veoma malo zanima. Njih interesuje da mogu što više dece da upišu, da gledaju kako vaspitačice rade sa njihovom decom, da gledaju kakvi su obroci, da građani vide da li gradimo nova obdaništa, da li proširimo postojeća, da li ih obnavljamo, rekonstruišemo, da li ima nove opreme, da li imaju klime, da li imaju lepše uređena dvorišta. I to je mnogo važnije od formalno pravnog, da li je to radosno detinjstvo ili radosno detinjstvo se deli na čuperak, pčelicu Maju, dunavski cvet, ne znam, vozić, vila i ne znam više nikako. Mislim, mnogo važnije da ove stvari rešavamo i posebno je velika stvar što danas vaspitačice u Novom Sadu imaju 50.000 dinara platu. Pre 7 godina su imali 36.000 dinara platu. Pre 7 godina su imali mnogo manju platu, mi smo danas uspeli da je povećavamo, isplatili solidarnu pomoć vaspitačicama i pitajte njih kakva je danas atmosfera. Plus, imali smo dug za njihove doprinose, poreze za gaz, za sve od 700 miliona dinara. To je bilo stanje u radosnom detinjstvu. Ja mislim da sve ove građane, pre svega roditelje, male dece, bake i deke, zaista ne interesuje da je to 7 ili jedna ustanova. To je pitanje naše organizacije, naše zakonske obaveze, naše usklađivanje sa zakonima, a ne pitanje kvaliteta u odnosu na građane. Mi kvalitet moramo da unapredimo, a reorganizacija ne sme da ga uspe. Tako da ne odustajemo od toga, ali mnogo važnije je recimo da u septembru ili oktobru otvorimo centralnu kuhinu. To je mnogo važnije da taj proces završi. I ja se radim da ćemo uspeti to da završimo. Imaćemo najmoderniju, najbolju, najtehnološki, najopremljeniju kuhinju za naše klince i pravit ćemo najbolji obrok. Tako da, pitanje da li je to pčelica Maja, zvončica, ne znam ja, palčica ili radosno detinjstvo, je manje bitno. Bitno je koliko deca upisujemo, bitno krene nove obdanište, bitno je da proširimo obdaništa koja smo ovaj godin definisali, da možemo još više dece upišemo. Plus, grad 3000 dece u privatnim vrtićima subvencioniše. 3000 dece, to je 300 miliona dinara. Toliko vam neke opštine u Vojvodini nemaju budžet. Ukupan. A mi dajemo samo na to. Tako da, nije samo da dajemo pare za bulevar. Dajemo i 300 miliona dinara samo za decu, za private obdanište. I kupujemo svim đacima, prvacima knjige. Po prvi put. Grad. Komplet udžbenik. Tako da nije samo da se radi u asfaltu i trotoarima i biciklističkim stazama ili javnoj rasveti. Radimo u svim delovima i razvijamo grad u svim segmentima. Ali kao i svaka porodica, ne možete sve jedne godine da kupite. Imate budžet, zarađujete određene pare, morate to da rasporedite. Ja znam da ovde imaš još puno, puno posla. I taj posao nije od juče, taj posao ovde stavlja decenijama.
a onda ćemo u Veterniku reći mi nemamo kanalizaciju, na Bockama će reći mi nemamo vodovod, u Kovilju će reći nama kanal zapušen. Ima mnogo, mnogo stvari, mi moramo da vodimo računa o svim delovima, na Sajlovo da nisu asfaltirane ulice, mi moramo da vodimo računa o svim delovima grada, o svim segmentima društvenog života i da ga razvijamo grad. Ali ovakve stvari menjaju direktno ambijent i krvnu sliku grada. Kao sa St. Andreskim bulevarom, više kuće ne vrede onoliko koliko su vredeo na St. Andreskoj ulici, on su bulevar. Danas su im skuplje kuće, danas im tamo potpuno drugi ambijent. Više ovo nije zapušten deo grada, dođete do ovde pa ne možete dalje ili idete u neku slepu, odnosno sužnu ulicu. Imate bulevar koji potpuno otvara ovaj deo. Otvara, on više ne može da bude zapušten ili otvoren i vapi za novim sadržajem, novim stvarima. I to čuva ove klince koji će krenu u Miloš Crnjanski, da ostanu ovde i da žive i da rade. Znao sam, vidite, neko mi javio. Hvala vam još. Hvala vam. Ja se pitu, da li imamo rok? Oktobar, nova godina, ništa. Imam rok da upišem što više dece. Imam rok da krene izgradnja vrtića u Orahovoj ulici. Verujte, Žarko, ja sam pravnik. Ali najveća greška je kada se ljudi iz izvršne vlasti bave tehnikom i tehnologijom i to opterećuje građane. To je najmanje bitno, verujem. Toliko što ja pričam i Dejanu i svim mojim saradnicima. Ne manite me tehnike, vi to je na vama. Da li mi obilazimo hrast sa leve ili desne strane, nije poenta. Ostavite hrast i rešite put, odnosno parking mesto. To je poenta. A da li ćemo mi za mesec dana ili tri meseca podeliti rad u svetinstvu? To ljudima ništa ne znači. Ljudi gledaju da su im klinci, da su im sinovi, čerke, da su im unuci, unuke, zadovoljni u vrtićima, da su vaspitačice ljubazne, da su vaspitačice zadovoljne s platama, to je poenta. Da li pedagozi, psiholozi su zadovoljni sa uslovima? Šta su nam planovi za dalje rad? Kako da još više dece pomogne u privatnim vrtićima? To ljude interesuje. A da li ćemo podeliti za mesec ili pet meseci ili godinu dana? To nikog ne interesuje. Ovo ljude interesuje. Imamo cene komunalnih usluga. Da još možemo korigovati? Ja sam javio mislim da ću od početka ili na početku sledećeg godina objaviti predlog nove tarifa za GSP i da će to biti jedan novi potez i da pomognemo se što više ljudi voze novim gradskim busevima, kupujemo 71 novi autobusa, oni prethodni 40 iz prethodnih godina, gotovo 50% voznog parka zamenjeno, će biti zamenjeno i hoćemo da imamo najmoderniji gradski prevoz, da rasteretimo saobraćajnu gužvu u Novom Sadu, bar koliko je to moguće. Još jedno pitanje, da li se planira ponovno podizanje cene grejanja u Novom Sadu? Pošto ima neke priče da će biti još za... Pa Novi Sad je jedini koliko... Ne znam ko je pojeftinio sem Novog Sada. Pa mi smo četiri puta pojeftinili grejanje u Novom Sadu. U godini, koliko je? De Arsović, koliko smo pojeftinili? Četiri puta? Četiri u tri godine. Koliko je to kumulativno? Skoro 20%. 20% je grad Novi Sad. U godinu i po dana, odnosno dve godine pojeftinio grejanje. 20% kad saberete sva pojeftinjenja. I doneli odluku, u maju smo dali 20% kad je ono bilo produženo hladno vreme, a mi nismo mogli da uključimo sistem. Ljudi, apsolutno ćemo gledati da cena bude što bolja, ali nemojte da sutra toplana nam ode u gubitak pa me pitate što je sad toplana u gubitku. 100 km je zamenio toplovodne mreže u prethodnih 4-5 godina. 100 km, to vam je za 50 narednih godina rešena toplifikacija. To vam je investicija za dalju budućnost. Da, nemojte sad tamo gde je dobro da kaznimo dobrog đaka. Smanjili smo 4 puta grejanje. Jedini u maju doneli popust od 20%. Mi se nismo slika rekli uključujemo grejanje, pa neki nisu, ne znam da su uključili grejanje, koji su. Mi smo bili, Arsović bio tvrdokoran, ono nema taj možda PR-ovski moment, pa je rekao ne mogu da uključim grejanje. Verovatno da je rekao mogu, sve bi bilo dobro, ko što su drugi rekli, a ne može da uključe, ali krenula rekonstrukcija, bravo. Sad smo mu pomerili i sezonu grejanja do 15. maja, odnosno da kreće još ranije, a samo znate, skraćujemo period kada on može da rekonstruiše vrelovod. A da nemamo havarije zimi, da nemamo nestanak toplote energije, odnosno snabdevanja toplotnom energijom u zimskom periodu, što će to nam pitati, pa kako nam se to sad dešava, pa ljudi imaju hladne stanove. Sve to treba izbalansirati. Nije to crna-bela priča. Crno-bela priča. Moramo dobro da odmerimo sve stvari. Tako da ćemo izmeriti cene, a nemojte zaboraviti, 20% smo smanjili cenu grejanja u Novom Sadu u 4 navrata. I godinu dana plaćate, a to što je to isplativije ili je raspoređeno, znači bili mnogo veći računi da plaćate u 4 ili 5 meseci. Nemojte ni to da zaboravite.
Nemojte ni to da zvolite, zato što tima se raspoređuje na... To je lakše za građane. Kad bi pitali u toplanu, toplani se mnogo više isplati da nema paušalno 12, nego da naplaćuje po utrošku. A samo znate da bi to bilo mnogo, mnogo skuplje za građane. Mogu ja jedno pitanje? Možete. Kad će se srušiti ovo... Ovo ruglo tu, pošto je 80. godine to podbrinuto. Ako mislite na ovu kuću, znači... Te kuće, da. Da, da. 80. je bilo predviđeno da se to ruši. U proceduri smo da uradimo sve kako zakon nalaže, da ne bi bilo nikak. Da ne dođe Žarko me pita hoće kako ste vi to rušili. Biće za mnogo, mnogo kraće. Biće za 10 puta kraće. Dobro. Za 10 puta kraće. A zamislite da rušim bez dozvole, pa doće gospodin Bogosavljević, pa će reći kako to vi doradite. Oni su poludeli ti što stanuje tamo. Samo moramo lagano da radimo sve u skladu sa zakonom. Hvala. Da li počelo ispitovanje, napocivanje kaznu po novim tarifama, spoljanje grade, ko se... Dobit ću izveštaj. Bojim se da nisu niko kaznali. Bojim se da nisu niko kaznali. Daj Bože. Mislim da bi ja bolje radio taj posao. Jer ja kad bi sad evidentirao ko najviše šalje slika čistoći, to sam ja. Ja idem po celom gradu i juče kad sam išao na Čene, odmah sam slikao kontejnere na Klisi. Ali vidite, dobra nam je građevinska sezona u gradu, mnogo nameštaja i šuta imamo. Znači da ljudi dosta renoviraju stanove, raduje me to. Obnavljamo stanove, kupujemo novi nameštaj, ali drugari, Novosađani, aj nemoj da bacamo to gde stignemo. Dobro, raduje me što se kupuje. Mora biti kazna mnogo, mnogo rigoroznije.